U dvorištu Bele kuće danas se desila još jedna svađa između Dejana Dragojevića i Aleksandre Nikolić. Uzrok njihovog sukoba bila je histerija Aleks zbog kose. Hoću da uradim korekciju kose, rekla je Aleksandra. Pa uradi, dodao je Dejan. Pa kako, nastavila je ona, a Dragojević je počeo da je imitira. Nemoj da mi se dereš, ti kad imaš problem ja ti se ne derem. Bezobrazan si, ne želim da budem pored tebe, dodala je Nikolićeva. A šta da smo napolju i da se tako iznerviraš i odeš od mene? Okej, rekao je Dragojević, okrenuo se i otišao i počeo da se smeje. Ti si dečko debil, dodala je Aleksandra.